prilagođavanje školskog sistema deci je jako kompleksno pitanje. Sada je krenulo je taj novi program pre par godina i Pirot, predškolska ustanova Pirot je jedna od prvih koja je krenula sa tim programom godine uzleta. Nisam ja baš toliko stručan da govorim o njemu, ali eto da pomenem da se taj pilot program krenuo u Pirotu i još nekim opštinama. Od ove školske godine je obavezan za većinu gradova, možda i za sve, ne znam tačno. Radit ćemo po tom novom programu, znači neće biti nikakve razlike i to propisuje Ministarstvo prosvete i jasno je da program je isti. Prednost je znači što se će ovde deca moći bolje da se upoznaju sa školom, ranije da se prilagode i naravno tu je dolazi i do broja dece u tom pripremnom predškolskom programu. Propisano je da u osnovnim školama broj dece bude od 15 do 25. Znači već ako budu 26, to su već dve grupe, ukoliko je 51, to su već tri grupe, tako da će te grupe u osnovnim školama biti manje i bit će lakše za rad vaspitačima, naravno, i imat će više vremena za svako dete, tako da mislim da će napredak dece u predškolskim grupama u osnovnim školama biti mnogo bolji nego u vrtićima. Ja sam možda i subjektivan jer radim u osnovnoj školi, ali moje mišljenje je da je to tako.